ekipa je posetila Beograd, posetila Niš i posetila Pirot i Pirotsku slobodnu zonu. Oni imaju dosta iskustava u razvoju turizma, u razvoju sporta, razvoju industrijskih zona i aerodroma, a mi želimo da učimo i da sarađujemo sa najboljima, mada smo i mi imali prilike da kažemo naše iskustvo vezano za sport, za turizam, za slobodnu zonu i mislim da ćemo u nadalje nastaviti da menjamo iskustvo. Neka ideja je da Riječki aerodrom razvoje vazduhoplovnu liniju prema Nišu, verovatno se planira i razvoj turizma u ovom delu Srbije, a mi ćemo pokušati da vidimo kakve su naše koristi od cele te ideje. Imali ste, sa vama su bili i Goran Popović i Bratislav Zlatkov. Da li je tu bilo nekih konkretnih informacija sa naše strane, interesovanja njihovo? Pa pre svega interesovanje šta mi radimo u oblasti turizma, s obzirom su oni velika turistička regija, Opatija i Hrvatska slave sledeće godine 170 godina razvoja turizma. Ta brojka govori mnogo, mi smo u to vreme još uvijek bili pod Turcima, oni su razvijali turizam, ali ih interesuje planinski turizam, s obzirom da oni imaju more i s obzirom da se radi o nekim oblastima vezanim za turizam, kao što je proizvodnja hrane, bilo je malo reči na tu temu.